Ines, ćao, dobrodošla u Chit Chat. Zdravo, zdravo. Pa kako si? Ajde ovako, ono, da prvo tim, prvo pitanje nek bude kako si. Pa dobro, ja se uvijek trudim da, što kažu, razmišljaj pozitivno, ali u ovom ludom vremenu trudim se da sam pozitivna i opstajem, da. A to je najbitnije, pozitiva i to nas nekako i vodi kroz život. Kada sam se spremao za emisiju, uglavnom imamo te neke kolegijume gdje kažemo ko će kome biti gost i moje kolege i koleginice svi su bili u fazonu, wow, gdje je ta žena nestala. Bili su i komentari mnogo kako je smiren, ne odiše nekom energijom. Pa gdje si? Pa ja sam tu. Dosta vremena prošlo kako nisam radila, ostala sam u tom modnom svetu, kao što znaš, nešto malo raduckam. Ali nekako sam se uvijek trudila iz tog javnog života da sam negde po strani, da što kažu, da ne upadam u oči. To. Negde sam uspela u tome. To mi je negde bila, ne mogu kažem, namera, ali prosto sačuvala sam sebe od tih nekih đavolčića. Je li te umorilo možda sve to? Pa nije, ti si bila zvezda s kraja 90-ih, početak 2000-ih. Svetske revije, naše domaće... Pa nije me umorilo u to vreme, ja kažem, stalno to pričam, bilo drugačije i smirenije, zato sam možda ja takva, ili odajem tako utisak takve osobe, ali prosto ne da sam se povukla, nego sve u svoje vreme nekako. Rodila sam sa 25, pa sam se detetu posvetila i u to vreme sam i radila. Pa onda sam i prestala kad je ona, ipak negde sam odlučila da budem više majka nego da budem na modnoj sceni. I to je nekako išlo sve prirodnim tokom, radila sam i dalje. Ali sam u neko normalno vreme, što se tiče godina, sam se povukla. Zato što smatram da manekenka ne može da bude sa 45 godina, odnosno 46, ali sam to do nekih 30-ih radila, aktivno da kažem. A kada se vratiš sad u te godine, kad napraviš jedan throwback, kako su izgledali ti tvoji početci? Je li bilo teško, je li bilo teže tada ili sada kad pogledaš ovu modnu scenu našu? Sada i ne znam kako to funkcioniše, jer su svaka druga devojka je manekenka i onda prosto ne znam, stvarno ne znam kako to sada ide. A to u moje neko vreme, doduše bilo jako davno, sam silno želela i krenula je od udruženja manekena od svoje 16. godine. Malo sam nešto, bila sam malo punija, pa je bilo teže ući, što sad nikad ne bi rekao. I sve je krenulo u stvari 92. kada sam se prijavila na Bazarovo lice godine i od tada sam krenula baš onako ozbiljnije da radim, da putujem, tako da računam eto od te neke 92. da je krenula moja karijera. A tu postoji anegdote da se vi dan danas svi družite iz te prve postave Klika. Vi ste i negde bili ta prva postava Klika, ali vi ste i dan danas u dobrim odnosima nekako svi ostali. Pa, zato što nas nije bilo puno. To je prosto bilo nas, da kažem, 15-ak devojaka koje su stalno radile, dosta smo putovali. I udruženje tada postojalo Klik. Ne znam da li je postojala još neka agencija, posle su krenule da se rađaju, ali smo nekako sve bile stalna postava, nas recimo 5 do 10, onda su dolazile te mlađe, bilo i starijih devojaka koji dan danas viđam. I nekako, ne znam, ja baš volim to vreme. Jel da? Bude ti neka lepa sećanja? Pa jest, jest. Što je zapravo i dobro, jer u današnje vreme interneta, Instagrama i što ti kažeš, mogu svi da budu manekeni i modeli. Vi zaista prave emocije i prava sećanja imate u glavi i vrednosti te neke. Jeste, eto i dan danas se družimo i sarađujemo i stvarno drago mi je zbog toga. I nekako ste sve u nekim modnim vodama. Tamara Paunović ima svoj brend, Marija Tarlać, ti, Nataša Peskarević. Svi ste opet ostali u tom modnom... Opet nekako držimo se, stvarno nema zavisti, nego nekako tu smo svi, Boško isto. Mislim, to je ta neka generacija koja stvarno koja je opstala. I jako mi je drago zbog toga. I mislim da generacija pre nas... Ja isto gledala sam, skoro je bila Vericina revija pa je radila, malo da kažem, starija ekipa. I stvarno mi je drago kada to vidim. To je retkost. To je retkost. A recimo sad, kada bi ti ćerka rekla, znamo da se bavi glumom i vas dve ste zaista nekako najbolje drugarice.
Jeste. Uvijek sam bila nekako, možda nije dobro, kritikovali su me, ali više drugarski nastrojena nego kao majka. Ali se prosto uvijek se, znao se red neki, uvijek se zna, ali, ali sam imala taj i dan danas imam baš drugarski odnos. I jedna drugoj ste vetar u leđe, što je super zapravo. Jest, i jako smo vezane, sad koliko je to dobro, ajde malo smo se udaljile, 3 godine ona ne živi ovde. Mislim, udaljile fizički, ali... Naravno, ali je... Ali svakodnevno smo, mislim, baš smo bliske. A recimo, kada bi ti... Da li imala momente u detinjstvu kada je poželjela se bavi modelingom? Jeste, i probala je, imala je svoje neke, svoja neka iskustva, aha, da kažem. Ali se prosto nije tu našla. Želela je, probala je, verovatno možda i zbog mene, ne znam, ali je nekako odnosla. Gluma je ipak bila ta dominantnija. Da. Nisi joj bila si u vetar u leđa, nisi joj seklila krila u tim momentima kad je želela da se bavi manekenstvom. Ne, zato što smatram da sve treba da proba. Mislim, prosto tako je od malih nogu bilo. Išla i na klavir, i na karate, i na balet, i na modern ples. I sve što je izrazila neku želju, ja sam je pustila da proba, pa prosto mora da proba da bi se sama negde pronašla. Eto, tako ja gledam na to. Što je super i što je odlično. Moda i ti ste nekako opet usko povezani uz posao koji si obavljala kao model. Nekako je nužno bilo da i napraviš neki svoj brand, da bude prepoznatljiv i samim tim se rađa ideja da se stvori nakit. I da, ali opet on upečatljiv. Zanima me kako ste došla na ideju da se baviš proizvodnjom nakita, posle ćemo doći do šešire, jer znam da ovaj... Pa sasvim slučajno, da kažem, ete, u to vreme Nataša je nekako moja koleginica, kuma, prijateljica sa kojom radim, ona je prva napravila tu neku narukvicu kao za nju, pa ajde za me, pa nešto smo skrenule za sebe u stvari da radimo, jer nije bilo... Nije bilo na tržištu to što se nama dopada. I onda je to tako krenulo, onda jedna drugarica druga i onda smo kao, ajde, možda da krenemo sa nekim našim brendom, onako sramežljivo, ali je to evo 7. godina kako to funkcioniše i kako guramo negde, da. Malo smo se proširile posle na šešire, na kape, imamo još neke planove, ali polako. Mislim kao polako, ali ima vremena. A to je super i skromnost je negdje i tvoja odlika, nekako skromna si bila. Pa jeste, ne znam koliko je to dobro, to i ne znam koliko je dobro, da, tako, ali jeste, skromnost je vrlina, ako to mogu da kažem, da. A kakva je žena na koju pomisliš koja treba da nosi tvoj nakit? Sad kad recimo želiš da napraviš minđuš ili ogrlicu ili narukvicu, garant imaš u glavi predstavu kakva bi to žena trebala da nosi i da može da iznese taj vaš nakit? Samo da je svedeno, da nije prenatrpano, da nije to, jer i nas dve nismo takve i opet smo drugačije, ona je neki hard rock, ja sam malo romantika, pa smo se tu negde uklopile, tako da, eto, prosto da, mislim, do sada kad god smo videli naš nakit na nekome, bilo je zadovoljavajuće, bilo je okej, da. Tako i dok stvarate? Da, radile smo, na početku smo krenule, zajedno smo radile, pa uz dogovor neki, onda smo shvatile da smo i u tome negde različite, što je dobro. I sad svaka radi za sebe, pa nekad, naravno, da se konsultujemo, ali to onda bude iznenađenje kad odnesemo u radnju, neka, što ti je to dobro, tako funkcionišemo, što nije loše. Što nije loše, a kada su šeširi u pitanju, mi svi znamo da su negde šeširi odraz tog kraljevskog društva, da kad se šeširi nose da devojke moraju imati stav, držanje, a sada možemo da vidimo malte ne svaku drugu it devojku koja nosi na neki njoj specifičan način. Pa jeste, drago mi je zbog toga što je to postao neki i trend, jer se šeširi, koliko se ja sećam, nisu se nešto nosili, ali nekako žena sad postaje ženstvena. Ja mislim, mene često čerka kritikuje kao, ajde malo se sredi. Okej, sredi se, ali ja štikle retko kada nosim, evo i sada sam u patikama. Ali ta neka sportska elegancija, pa uz to ide i aksesori, ide šešir, ide kapica neka, nešto. Ali šešir jeste stvarno onako, ženi jednu, da kažem, čini damom.
Tako je. Iako i u patikama može biti dobar. Jeste, tako da, nekako neku notu elegancije. Elegancije i otmenosti i da sakriva od pogleda drugih ako želi. Jeste. A reci mi, da li si nekad razmišljala da si napravila možda neki loš korak kada je taj dizajn toga, ali si uvijek bila ono, što mi je na umu, ja ću ovo da napravim tako, pa svidjelo se to drugima ili ne, ali da si ipak ono uspjela? Pa iskreno, ne sjećam se da smo, ajde, ja kao pošto zajedno radimo pa pričamo u množini, ali ne sjećam se da smo napravile loš korak. Prosto smo se nekde ušuškale, pa onda uvek tako po nešto novo ubacimo, pa negde pratimo, ajde da kažem, te svetske trendove što se tiče nakita, ali opet smo nekako svoje i uspevamo u tome da budemo drugačije. Stvarno uspevamo. A što je zapravo i teško u današnje vrijeme kada se nude, malo vidimo neki džulari, neko pravi nešto, imate taj baš neki pečat? Jeste, ima dosta kaže i kopiranja i svega, ali kopiraju i Louis Vuitton, pa zašto ne bi nas? Tako je. Šalim se malo, ali što kažem, ne možeš izmisliti toplu vodu. Tako je i sa nakitom, tako je Mariji sa haljinama, tako je, to je prosto tako, tako je tržište i svima sve dozvoljeno, ne mogu nikome da zabranim da prekopira našu ogrlicu. Nikad to ne bude tako kao naše. Naravno. Ali te nekad iznervira to kad vidiš? Vrlo me iznervira, da. Zato što ljudi nemaju negde svoj pečat i svoju ideju. Da. Jer su ideje te koje su najskuplje. Pa jest, idi na Pinterest, idi negde, pa pogledaj, ne moraš nas. I desilo nam se par puta, baš onako nije lepo iskustvo da vidimo maltene kao našu ogrlicu, ali mi prepoznamo dalje. Tako je. Baš je onako, face copy, baš je. Tako da... Ima i toga, ali se ne damo. Ali se ne date, da. I dalje ste tu na tržištu među prvima koji furate tu priču i jako dobro birate lokacije gdje ćete da prodajete. Pa jeste, jako je bitno i nije nam u interesu da to bude onako komercijala, da može, ne sad da kažem, da može svako, ali ne može svako ni da nosi nakit. Tako je. Tako da, stvarno, to su neke ženice koje umeju to da iznesu i drago nam je zbog toga i to je neki taj naš kružok. Pošto je moda, jel te sastavni deo tvog života, ajde da se ovako bacimo malo, kad pogledaš malo Beograđanke, koliko smo, da li smo približili taj svijet u Beogradu ili je ovdje ono svega previše na devojkama, kako to posmatraš u odnosu? Svega previše, nekad svega premalo, mislim da je ovdje na devojkama. Ali, opet kažem, taj određen krug žena ili ti devojaka su stilizovane. Mislim, niti je potreban novac, niti je potreban da bi se neko lepo upakovao. Ali kod nas i dalje je taj neki, ne znam ni kako to da nazovem, sve je nekako ženama, devojkama, da kažem, ajde sad pričamo malo mlađe od mene, a sve na izvolite, što ne postoji često, idem u Italiju, onda sam očarana Italijankama, kako se nose, niti previše šminke, niti su to neke wow frizure, niti su dekolteje, ali su one lepo upakovane. Tako je. I odišu tom ženstvenošću i tako da mislim da ne mora žena da pokaže noge, grudi, da bi sad privukla pažnju. Na pogrešan način u stvari privlači. I ovdje je nekako žena se tu da se dopadne ženi, a ne muškarcu, ali to jeste istina. Jel da? Jest. A kada ovako, koje trendove nikad ne bi podržala, pošto sad... Smo i u fazama tih oversize jakni, prenaglašenih, ne znam, i kaputa, i mantila, i svega. Koje trendove, onako kad pogledaš, ti si onako statement, bazično, ali elegantno? Pa što kaže moja ćerka, dosadno se nekad oblačeš. Da, pa oversize dopada mi se, ali prosto nisam taj tip, progutuje me. I onda kao tatinu jaknu da sam obukla, ali recimo sad sam pantalon oversize. Ali okej je detalj neki, po nešto, ali nikad ne bi neke vrtoglave potpetice sa platformama, nikad to ne bi obula. Ili te neke oversize da me progutaju, ali prosto nosim i trenerku i štiklu i sve nekako i ne volim to prenaglašeno i one plastične onako. Da. To nikad ne bih na sebe. Ali nekako, kad smo sad kod te plastike, nisi pobornik plastičnih intervencija, nekako si ostala čista i ono lice iz 90-ih, nekako nisi se menjala, uvijek si ostala. Koliko pažnje posvećuješ toj nezi?
Pa, da kažem, posrećem, ne sad ni previše, ni premalo. Trudim se da negde održim koliko mogu, tonus i koliko... Ali svaka ta borica je nekako za sebe. Ja se jako puno smejem i zato imam bore smejalice, ali to je lepo. Mislim, ne možemo sa 40-50 godina izgledati kao sa 20, nego imati kožu kao moja ćerka. To prosto što se pre žena pomiri sa tim, srećnije je, mislim. Tako je. I život. I što je super zapravo kad se pomiri čovek. Jer koliko radi na sebi, toliko je bitno i unutar sebe da radi. S tim lakše. Pa i to se vidi, verovatno. Tako je. Spoljašnost ode unutrašnjost, to je negde. Apsolutno. Skoro sam radio sa Mirjanom Bobić intervju. Ona mi je rekla da je pitala jednog doktora za akupunkturu, koje su tačke. I to on je rekao na uglovima usana, da su to najbitnije tačke. I da zapravo čovjek treba da se smeje, jer je to, taj tu deo je najbitniji negde. Jest. Za celu glavu. Bilo bi tužno da se ne smijem i da se smijem tako, da imam taj izraz. Mislim, kako onda? A čemu to? Da budem lepa sa 70? Kad je trebalo, lepo smo izgledali. Tako je. Instagram. Neko si ko vrlo rado deli fotografije i sa putovanja, i sa nove kolekcije. Da li on postao nužan deo naših života? Mislim da jest. Mislim, to je postala neka svakodnevnica. Sad, da li je to dobro ili nije dobro, verovatno u neku ruku nije dobro, ali svi ga koristimo. Mi dosta radimo preko Instagrama. Trudim se da svoj neki život ne plasiram baš to tako. Nikada nisam volela, ne volim ni sada. I kad slikam, uvek je to nekako nikad nešto u svom stanu ili ok, to su neka putovanja, ali to je sve lepo, mislim, lepo. I slikam se tako, sve ono što ja volim da vidim, tako gledam da moj Instagram uredim, eto, to je. A kad smo kod tih putovanja, ali voliš da putuješ? Jako, da. Ovako sad, kad razmisliš koja te kultura fascinirala ili koja je zemlja i gde bi se vratila, možeš našim gledalcima da približiš neku zemlju, da im daš neku preporuku za ta putovanja? Pa ne znam, meni je Italija nekako prirasla srcu. Radila sam 90-ih u Milanu, ali tad sam nekako bila klinka, što kažu, pa sam uvek se vraćala u Beograd i jedva čekala da dođem ovde. Međutim, sad je to drugače, sad jedva čekam da odem u Italiju. Ćerka je studirao u Rimu i često sam tamo. I pre ove pandemije smo jako putovali, odem u Rim, pa onda vozom obilazimo. I stvarno je to nešto, mislim da je čovjek bogatiji, što više putuje da je bogatiji. Tako da, eto, ako bi mogla da biram, preselila bi se sutra u Italiju. Sutra u Italiju. Što zbog hrane, što zbog ljudi. Zbog svega. Toliko su, da, toliko su divni pristupači. Mislim, mi stekla je ona dosta prijatelja i mi tamo. I stvarno su onako, valjda su slični naši mentaliteti. I onda je to, kako razumemo se skroz. A i šarenolike su. Jest. Jeste, i gradovi su prelepi, Rim je božanstvo, to je stvarno. A što se tiče tih nekih dalekih destinacija? Pošto sam starija, sve manje putujem, ali Miami recimo baš volim. Dubaj, davno sam do duše bila, ali nekako u poslednjih par godina sam više tu nekako po Evropi i kad god mogu, opet kažem, nije mi dosadilo Italija, jer uvek je neki novi grad, neko novo mesto, novi ljudi. Nova hrana, novo, sve je novo i onda nekako prosto se uvek vraćam tamo rado. Znači Italija u srcu i to je to. Zapravo 98. si dobila poziv od Julija Iglesias, jel da? Jeste, kad je držala koncert ovde i onda je napravio mali casting i sve smo bile skeptične kao jeste, odavde će voditi devojku i na kraju smo nas tri bile nedelju dana. I stvarno je to jedno nezaboravno iskustvo u to vreme. U to vreme je stvarno bilo nezaboravno iskustvo. Možda nam malo približiš, kako je to delovalo? Je to snimanje spota, kako je delovalo to? Pa snimali smo u malom jednom gradiću, setit ću se kako se zove. Do Mexico City smo išli avionom, onda nas je tamo privatni avion sačekao, pa su nas onda preveli, pa su nam se stvari pogubile, pa mislim to je bilo... Ali toliko su svi bili prema nama, onako su nas ušuškavali, valjda su nas tri, pa smo došli iz Srbije, pa mala država, pa sve smo mu bile nekako zanimljive. Bila je još jedna devojka, ja mislim da je iz Perua, davno je bilo pa sam zaboravila. I San Miguel de la Allende, tako se zove, mestašce.
I tu smo bile 5 dana, tu se snimao spot i preslatko videli ono pravi indijance, što ja kažem, smo vidi. Stvarno je neko, stvarno jedno nezaboravno iskustvo. I pamtiš po lepom, jeste, znači taj period. I skoro sam se videla sa Jelenom koja je bila u spotu, Zaga koja živi u Chicagu. Sticam okolnosti, par godina posle toga je otišla kod brata, otišla na koncert Hulijev i ponudio je posao da radi ovaj, u marketingu za njega, tako da je ostala i dan danas je u Chicagu. I eto, i sa njima sam ostala ovaj, u dobrim odnosima, da, i družimo se, i čerke sada, i tako da. Što je savršeno zapravo, i što negde i taj miran život i sve, ali donosite dobre prijatelje i neku dobru energiju. Baš tako, jest. Što je odlično. Neka lepa sećanja i lepe emocije kada je ta modna scena i svi ti događaje koji su obeležili negde tvoju karijeru, ovaj, da, ima ih jako puno i sad ne znam ni šta bih izdvojila, ali ovaj, stvarno smo dosta putovali po Srbiji, nismo nešto mnogo ovaj, preko, ali ovaj, tada je Boško i Marija vodili su City, pa ima milion nekih anegdota iz te emisije kada smo radili priloge, pa sa Ruškom Jakić smo radili Ljubav i modi, sad kad bi tako krenula klupka od odmotala, svega je tu bilo. Ovaj, ali ne znam sad, evo, trenutno mi ništa ne pada na pamet da bi nešto mogla da izdvojim. A reci mi, pošto ljudi te znaju iz tog sveta modelinga i to, što sa inostranih revija, što sa naših, koji je kada se ugase kamere i kad, dobro, ti se i ne, nisi nešto sad medijski eksponirana, ali generacije te pamte kao modela? Pa jeste, ja sam u stvari jedno jako stidljivo i povučeno biće, iako možda tako ne izgledam. Ovaj, ali jesam i nekako gledam taj život svoj da vodim skromno, onako kako meni odgovara. Imam puno poznanika, prijatelje, naravno, jedno su poznanici, drugo su prijatelji i najbolje me znaju moj najuži krug prijatelja, tako da ovaj, jako puno se družimo, volim i da izađem, volim svašta po nešto. Ovaj, ali sam u principu onako povučena i po strani. I po strani, kada smo kod izlaza, koje su to mesta koje u Beogradu voliš? Da li su to kafane? Pa više volim, što sam starija, mada nikad nisam klubove volila, nikad nisam rej volila. Ja sam malo, što se tiče i muzike, moj ukus je drugačan. Slušam i dan danas Crvenu jabuku, Merlin, tako da više volim sada, više volim kafane nego te ne. A koja ti je omiljena pesma, recimo u kafanu kad dođe? Što voliš, jel voliš da poručuješ pesme? Oh, volim, ajde Harisa sam slušao i tebe sam sit kafano, pa Dunjo moja, bez toga ne može. Ovaj, tako da ne znam svašta po nešto, skoro, mislim skoro ove godine sam slavila rođendan pa smo bile i na stolu, tako da ovaj, svega tu ima, iako možda tako ne izgledam. Da, jer deluješ tako, znaš, svedeno, elegantno, odmereno, ali to je super u tim trenutcima. Ali umem da kažem u svom nekom krugu prijatelja, ovaj, se naravno opustim i zato što ljudi negdje zloupotrebe. Tako da, ovaj, eto, kažem, volim da izađem i baš sam željna izlazaka kako nas je ovo sve zadesilo posljednje 2 godine. Baš redko ovaj, skitamo. Skitaš, ali dobro, doći će opet bolje vremena. Gdje ćemo, neće, pa će nam i to da dosadi kao izlazi. Pa tek dolazi tek, da. Tako je, bitan je taj pozitivan stav i to. Recimo, opet, ajde da se negdje vratimo na modu, šta je must have po tebi? Ajde mi nabroji nekih 3 komada, recimo, što svaka devojka u svom ormaru mora da ima. Ajde, možda sam više da ostavljam, kao to je neka bela majica, komad nakita, recimo. Da, kao i ti što možda ime nižuše. Ali to su neke stvari, ja kažem, uvijek je ono dobra cipela, dobra torba, a ovo je sve, da kažem, nebitno, stvarno svedeno, pantalone, farmerice, bela majica, komad neki da to malo osveži i to je sasvim ok. Šešir. I šešir. Šešir je obaveza negde, pogotovo sad kad je hladno vreme i to, a čak i leti, znači. Jest. Dobar, ja se svojim. Ja više nosim ove leti šešire, nego nešto nemam navik u zimi kad mi je hladno, kapu navučenja. Kapu, da. Nema tog modiranja. Nema, da. A reci mi, kada su dizajneri u pitanju, što se tiče domaćih, koga voliš onako domaćih dizajnera? Ko je po tvom ukusu onako, tvoja šolja čaješa? Pa volim Zvonka, volim prijatno. Da, Zvonka, to sam čitao u intervjuima ranim, da si njemu uvek, jedino njemu verovala.
Pa jeste i uvek, mislim, njega nikad nisam odbila za reviju neku, čak ovaj, što kaže sutra da me pozove da radim reviju, radila bi za njega. Verica isto, naravno. Ovaj, ali eto, Zvonka bih izdvojila onako za... To je ta ljubav ostala, pa znači stihovi godine. Ovaj. I što je jako lepo čuti, nekako, valjda si ceo život u tim krugovima mnogo ljudi oko tebe, ali si hermetički zatvorila krug svojih prijatelja i nekako... Jeste, da. Tako i u modi. Radili smo i Moninu reviju. Ovaj, retko se kad odazivam. Ovaj, ali eto, kažem, eto, Zvonka bih negde izdvojila kao neko kome bi se uvek vratila. Ja, ti nekad nedostaje ta pista i taj svet. Ok, povukla se, da li nekad kad sedniš i onako kažeš kako bi volila ta svetla repla? Pa ne mogu da sada slagala bih kad bi rekla da ne. Prija, stvarno prija, ali ovaj, i dalje sam u tom krugu negde prijatelja ljudi, tako da mi oni ne nedostaju jer ih viđam. To. Opet od neki odabran krug i njima i meni, ali ovaj, ali lepo, kako ne, mislim, ništa nije lepše nego izaći na pistu i onako. A šta ti najteže recimo bilo, ti fitinzi, te probe od ujutru? Pa slikanja, da, zato što su bili uslovi i usred zime kupaći kostimi, usred leta bunde i svega je bilo, eto to je negde, to ume da bude naporno, pa se vraća, pa... Ali ovaj, najlakše je revija, to mi je nekako i nekako mi najčistije i najlepše. Jel da? Da. Tako da bi Zvonka ne bi odbila? Tako da Zvonko ovaj, bi mogao da napravi neku reviju. I da te pozove i vrlo rado bi se odazvala. Yes. Reci mi, šta novo spremate? Rekla si mi nešto kada smo se pripremili za intervju, da je nešto novo izlazi, kada je vaš nakit u pitanju. Pa jeste, negde sad spremamo tu dečiju kolekciju. Aha. Ove, do sada smo prilagođavale naš nakit kada neko izlazi želju za ovaj, pošto vole devojčice naravno da se kinđure. E sad spremamo neku kolekciju i šešira i nakita, malo toj mlađoj populaciji. Kakvi će to biti komadi? Možeš malo ekskluzivno da nam otkriješ ili ćeš se spustiti? Pa vrlo slično ovome što radimo, zato što više to ni deca nisu što su nekad bila, jer one sve bi kao mamino. Pa onda gledamo u tom nekom smislu da bude ovaj, da bude slično. Znači matching da bude... neki da se napravi majka, ćerka. Da. Tako da ovaj, ajde vidjet ćete. Uskoro će to biti. Uskoro, jel da? Dobro, radujemo se. Hvala ti puno na otvorenosti, na divnom razgovoru. Hvala tebi što si me se setio. Uvek i očekujemo novu tu kolekciju pa ćemo, nadamo se, družiti na nekim promocijama već ako budete. Hvala ti puno. Hvala.